si na kanalu Intuitivno. Danas razgovaramo sa prijateljicom našeg kanala, Jelenom Janković, mladom damom, koja je reiki majstor i praktična teta healinga. Dobar dan, Jelena. Jelena je ovo sve u slobodno vreme, a inače u radno vreme ona je advokat. Ono o čemu ćemo razgovarati su energije i naši energetski odnosi. Znači, ako znamo da je sve energija u prostoru, u vremenu, u univerzumu, često čujemo da su naši odnosi, postoje blokirana energija sa nekim ljudima, da se odnosi prosto vezuju, da se neko energetski vezuje, pa onda imamo energetske vampire, pa imamo tako, često je energija vezana za te naše odnose, a da opet naši odnosi oblikuju naš život i to je neka istina koju smo spoznali, pa mene malo interesuje i naši gledalci o tome kako su naši odnosi i energije povezani i naše emocije i tako, eto. Dobar dan i vama, hvala puno na pozivu, čast mi je da budem gost vašeg kanala i dobar dan svim vašim gledalcima. To je zapravo jedno divno pitanje, zato što ja volim ljudima da objašnjavam kako u osnovi svi naši odnosi jesu energetski odnosi. Dakle, sve ono što mi doživljavamo, percipiramo, jesu u stvari neki tip odnosa, kroz neki tip odnosa zapravo jeste energetski odnos. Samim tim to znači da mi to možemo, detaljno možemo sa tim da radimo i samim tim to može da bude i bolje, može da se unapredi. I tu bih naglasila nešto što takođe volim da koristim kao, da kažem, neko objašnjenje, to je energetska higijena i energetska pismenost, gde mi razumemo suštinu naših odnosa, razumemo bit, sadržaj, esenciju naših odnosa, šta se zaista tu dešava. Onog momenta kada mi osvestimo šta se dešava u našim odnosima, mi onda možemo da radimo sa tim i onda kada ih unapredimo, onda možemo da unapredimo sve sfere našeg života. Koji su to najvažniji odnosi? To sam isto čula od tebe i voljela bi naši gledalci to čuju. Ovako, u energetskim krugovima vlada određeno, da kažem, uverenje koje delim ja, a to je da je osnov svih naših odnosa, prve tri stavke, prva tri odnosa na kojima treba da radimo, i nešto što je baza za dalje kreiranje jednog kvalitetnog života u svim sferama, su tri stvari. Odnos sa sobom, odnos sa Bogom, nereligijski obojeno, to moram da naglasim, i odnos sa roditeljima. I to je naša baza, naša osnova svega što, celokupnog iskustva našeg kroz život. Ajmo sada, to mi je jako zanimljivo, verujem i svima koji ovo gledaju, da malo razjasnimo sva tri, da raščlanimo. Znači, ajmo prvo odnos sa sobom. Ovako, dosta se priča o ljubavi prema sebi. To je jedna jako popularna trenutno tema. Moje lično mišljenje je da nije uvek adekvatno i kvalitetno obrađena. Ali ono što bih prvo voljela da naglasim za gledalce kanala, to je da se razume razlika između ljubavi prema sebi i sebičnosti. Dakle, postoji određena grupa ljudi koja sve više stvara otpor prema zdravom odnosu prema sebi, ljubavi prema sebi, misleći zapravo da je on jedan disfunkcionalni oblik odnosa prema sebi, da se on ispoljava kroz neku samovolju, kroz neko sebično ponašanje koje, ako bismo, da kažem, nekako grubo definisali, predstavlja zanemarivanje svih drugih odnosa. Egoizam. I da, jedan oblik egoizma. To nije ljubav prema sebi. Znači, kada mi imamo ispravno rasuđivanje prema sebi, prema ljubavi prema sebi, mi ćemo od tog momenta zaista u potpunosti moći da volimo druge ljude. Onog momenta, tek kada osvestimo zdrave načine kako se ispoljava ljubav prema sebi, kako da mi zaista sebe tretiramo sa ljubavlju, istinskom ljubavlju, mi nikada nećemo moći da ispoljimo bilo kakvo neprijatno, loše, negativno ponašanje prema drugim ljudima. Lepo, meni je jasno, nadam se i našim gledalcima. Drugo pitanje, malo pre smo pomenuli, drugi odnos, nereligijski odnos sa Bogom. To je zanimljivo. Da,
Odnos sa Bogom, to je jedna meni jako draga tema, zato što ljudi često povezuju Boga, zapravo jednu konotaciju Boga, kroz religijsku prizmu. Moje mišljenje je da to ne mora nužno da bude religijski obojeno. Za one koji to žele, naravno može, ali isto tako mi možemo da izvučemo ono što je esencija religijskog obrasca, ne samo našeg hrišćanskog, ali itekako našeg hrišćanskog i to ortodoksnog, pravoslavnog, i kroz neke druge religije. Imam jednog dobrog prijatelja koji je Egipćanin i koji je veoma veliki vernik islamske vere, veroispovesti, i potpuno poštuje sva njihova pravila, jako je nešto što bismo mi nazvali religiozan. Kada sam razgovarala sa njim, ali moram da naglasim, znači ne fanatično, to je, da kažem, jedna devijacija u religijskim naklonostima, kada smo razgovarali o suštini, srži religije, muslimanske religije konkretno kada govorimo o tome, mi smo došli do jednog zaključka, da je osnova, baza moje religije koje ja pripadam, što je pravoslavna veroispovest, i njegove muslimanske, ista, a to je ljubav, saosećanje, mir, opraštanje. I verite mi da je to nešto što me je strašno obradovalo, zato što videla sam u stvari koji je to kontekst u koji mi treba da stavimo bilo šta što možemo nazvati Bogom. Da li ćemo ga nazvati Bogom, kosmosom, stvoriteljem, energijom kreiranja, energijom bezuslovne ljubavi, srži života. Možemo da damo 1001 ime, potpuno je sve jedno. Znači za nas ime samo ne treba da bude ništa za šta se konkretno vezujemo kao imenica, već taj jedan doživljaj postojanja nečeg što je uzvišeno, plemenito i obojeno apsolutnom bezuslovnom ljubavlju. I treći odnos sa roditeljima, sa najbližima roditeljima, možda braćom, sestrama. Šta to znači i kako taj odnos energetski funkcioniše? To je takođe izuzetno važna stavka svačijeg života. Roditeljski odnos, pa i odnos sa braćom i sestrama, ali fokusiramo se sada prvo na odnos sa roditeljima, jeste prvi neki emotivni odnos koji mi doživljavamo. Prvo nešto sa čim se susrećemo kada se dete rodi. O tome se dosta govori, o tome dosta govore i psiholozi, psihijatri, različiti ljudi i naravno ljudi koji rade sa energijom, energetskim isceljenjima. Smatramo da je jako važno da ovaj odnos bude kvalitetan, ne toksičan. Moram da upotrebim taj termin, zato što je najprikladniji, iz razloga zato što on oboji sve naše druge odnose. Možda, sad ne znam koliko bih rekla primarniji u odnosu na prva dva koja sam pomenula, ali neka budu u ravnisanju. Razlozi su sledeći. Mi često imamo jednu zamenu teza, vezanosti i povezanosti. Dakle, roditelji veoma često ispoljavaju različite oblike kontrole, dominacije nad decom, koje zamenjuju za ljubav, za pažnju, pa onda ne razlikuje se briga i zabrinutost u smislu konstantne strepnje roditelja i želje za kontrolom nad životom deteta, koliko god to dete imalo godina, da li je 0, 5, 50, 55, 105, i s druge strane jedne zdrave povezanosti sa detetom. Tako da, tu bi trebalo da mi demistifikujemo roditeljske odnose, koji su ogromna jedna tema, i moji učitelji, sećam se jedanput kad sam pričala sa njima, rekli su da, naravno sa čim se ja potpuno slažem, to je da mi toliko imamo toga što treba da iscelimo u odnosu sa roditeljima, toliko toga da postavimo na noge, da u jedno ispravno rasuđivanje, da potpuno promenimo te neke paradigme koje su trenutno postojeće, da mi toliko imamo da radimo na tome, celog života da imamo da radimo, i koliko god da smo odradili, mi opet imamo još nešto da odradimo. Sad kad smo razumeli kako to izgleda i šta to znači, šta u stvari i koliko je važno da ti odnosi budu dobro postavljeni, šta možemo da učinimo po tom pitanju? Mi sami, uz pomoć naravno nekih možda tehnika. Ono što je meni poznato, dakle tehnike sa kojima ja radim, one veoma lepo i veoma kvalitetno
mogu da rade na odnosima sa roditeljima. I ne samo na odnosima sa roditeljima, naravno, ali ako govorimo o odnosima sa roditeljima i tekako može da se radi. Dakle, jedan disbalans, nesklad, kakav god uzrok da ima, može da se dovede u skladan odnos, gde, dakle, mi radimo, da li su to, recimo, zameranja, da li su traume, naravno, sa različitim energetskim modalitetima, odnosno tim, da kažem, spiritualnim modalitetima kojima pristupamo ovom problemu, možemo na različite načine da radimo, ali ono što mi trenutno sad pada na pamet kao jedan dobar primer, to je, na primjer, rad sa traumama. To je nešto sa čime tek počinju naučnici da se susreću, tek počinju da osvešćuju na koji način to nama može, da kažem, da kvari, odnosno da modifikuje izražaj u životu i naše iskustvo i šta u stvari radimo sa tim. U energetskim tehnikama i tekako se može veoma lako i lepo da se isceljuju traume i to tako izgleda da nešto što sam primetila kod sebe, kod svojih klijenata, gde kada završimo sa nekim isceljenjem odnosa, recimo nekog traumatskog doživljaja, osoba ima doživljaj kao da mi znamo da se to desilo, ali doživljaj je kao da je to negde u magli tamo ostalo i nemamo nikakav emotivni naboj prema tome, ni pozitivan ni negativan, prosto jedan mir, jedno, kažem, neutralno, prijatno stanje. Sa strane. To znači da mi, kad prođemo te tehnike, odemo na neku tehnika isceljenja, onda usvojimo neki drugi model, da tako kažem. I kako mi to znamo posle, kad smo završili to isceljenje, tu tehniku, kako mi znamo da smo usvojili? Kako se to reflektuje, da kažem, na život? Postoji jedna stvar, jedna test koji je test neuromišićno testiranje, koji se koristi u teta isceljenju i koji je fenomenalan parametar za to šta mi u stvari jesmo usvojili, šta imamo u svojoj podsvesti, šta osjećamo, šta doživljavamo na tim nekim dubljim nivoima i ono što u stvari čega nema, odnosno ako nam fali nešto, na čemu treba da radimo. Neuromišićno testiranje je bukvalno odgovor tela na određene podsvesne obrasce i mi na taj način možemo bukvalno u par sekundi da proverimo da li smo zamenili to što je trebalo da bude zamenjeno, odnosno da li je došlo do tog reprogramiranja, da li ste vi otpustili, da li je isceljeno ako pričamo o traumi, ako smo radili recimo zameranje, bilo kakav vid, da li je opraštanje, na kakvom god odnosu da smo radili, mi to veoma brzo i lako možemo da proverimo, ali ako ne govorimo o tom, kažem, testiranju neuromišićnom, pre svega osoba ima drugačiji unutrašnji doživljaj. I ono što je kod mene, za mene karakteristično i nešto što mi stvara najveću radost, a to je da kada meni ljudi dođu onako polupani i uđu na vrat onako jedva se sastavljaju, onako blago ili malo više su u disbalansu, nekoj disharmoniji, kakva god da je ona, izlaze nasmejani, puni nekog osjećaja radosti, rasterećenja, lakoće i mislim da je najbolji parametar, da ne govorimo ni o kakvim komplikovanim ili manje komplikovanim testiranjima, ono što ovde osjećamo. Nakon što završimo bilo koji tretman, ono što osjećamo tu. Ali takođe, voljela bih da se osvrnem još na jednu stvar, nešto što sam primetila da se povremeno pojavljaju kao neka iskustva, neprijatna, negativna iskustva nekih ljudi na bilo kakav oblik energetskih isceljenja, nešto na šta sam nailazila na YouTube-u, što bih voljela da prokomentarišem jer se sada savršeno nadovezuje na ovo. A to je da neki ljudi zapravo nemaju taj pozitivan osjećaj, imaju određeni negativni doživljaj. Ono što bismo mi percipirali kao negativan doživljaj zapravo nije negativan doživljaj, već je otpor koji otpor koji mi proživljavamo ili može da bude neki oblik nečega što zovemo čišćenje u energetskim krugovima, gde mi u stvari imamo otpuštanje, masovno otpuštanje svih tih bilo kakvih negativnih doživljaja i onog momenta kada kreće naš otpor prema svemu tome i prema promeni koju doživljavamo, mi onda počinjemo to da percipiramo kao jednu neprijatnost, a zapravo je to, da kažem, taj neki tranzitni period i mi stvari samo treba da dopustimo sebi da usvojimo sve to novo i da otpustimo. Ono što sam primetila kod teta isceljenja, za razliku od nekih drugih energijskih modaliteta, to je da
se tu nikakva čišćenja ne javljaju i da ukoliko se pojavi bilo kakvo negativno, neko neprijatno iskustvo, da mi možemo da radimo sa tim tako da mi kroz promene prolazimo sa lakoćom, bez otpora i mi možemo i tekako da radimo na tome zato što, pošto je, da kažem, ovo je novogodišnji specijal, pa krenuli smo u novu dekadu, krenuli smo u novu godinu, možemo da se naučimo da promene ne doživljavamo na neki iscrpljujuć, neprijatan način i da ih povezujemo sa bilo čim što je za nas neprijatnost, već da možemo da prođemo kroz promene, da promene zapravo budu simbol nečeg prelepog, nekog divnog iskustva kroz koje prolazimo sa lakoćom i sa radošću. To bi bilo lepo. Kaže se, promene su teške, ali su neophodne, ali znači promene nas samih mogu da budu i lake, mogu da budu sa radošću i trebalo bi tako da se desi. Ja bih najavila da ćemo sa Jelenom, ovo je prvi video, najavljujemo za ovu dekadu, kao što si rekla, da će biti još dosta toga na našem kanalu. Evo nešto što bih uskoro najavila, to je i video sa nekim preporukama i nekim energetskim tehnikama koje možemo da radimo sami kod kuće. Hvala Jelena što si bila naš gost, znači kao što sam već rekla, vidjet ćemo se još puno puta na kanalu Intuitivno. Hvala vama.